Želim pomfrit, jeste čuli? To je lako, naši profesionalci mogu sve. Dakle, moram zagrejati ulje da bih napravila lepe rumene krompiriće. A evo krompira. Sad ću sve brzo spremiti. I seći ću krompir na velike klinove. Ovakvi krompirići mi je pržila moja baba iz sela. Ne postoje boljeg recepta od ovog. To izgleda odvratno. Ja ću za početak oguliti krompir. Zar baka ne zna da se ljuska ne sme jesti? Čudno. Krompira je ostalo baš malo. Šta da smislim? Tačno. Neću čistiti krompir nožem, već specijalnim uređajem za čišćenje. Da, tako je bolje. Ja sam već oljuštio krompir i mogu početi da ga sečem. Imam zanimljiv uređaj koji će mi pomoći da ravnomerno isečem krompir. Savršeno, zar ne? Sve sam isekao za nekoliko sekundi. Da, znam da sam genije. Čujte ovo. Neću koristiti tiganji šporet, već fritezu. Tako ću dobiti krompirići kao iz meka. Wow, odlično mu ide. A gledajte kod mene. Samo ljuska od krompira. A gde je krompir? Ja imam više iskustva, draga moja. Dođi nekad kod mene u kuhinju. Naučit ću te da kuvaš ako hoćeš. Jao, vaš hemijski kečap je užasan. Ja ću spremiti domaći i zdrav kečap od svežeg paradajza. I dodat ću malo belog luka za pikantnost. Miris je nevjerovatan. Nedostaje samo paprike za boju i malo vatre. Dobro, shvatam da sam izgubila. U stvari, čekajte, ja sam ipak nova generacija, a mi ne volimo da komplikujemo. Što bih spremala nešto kad se to može poručiti? Evo, moj pomfrit je već stigao. Ima i sos. Wow, kakva lepota. Kao što sam i htjela. Ovo odmah ne. Ovo već više liči na pomfrit. Joj, kako ljuto. Sve gori. Ne, to nije za mene. O, je li to pomfrit iz KFC? Obožavam ga. Sestra, najbolja si. Tvoj jelo pobeđuje. Čestitamo, Jenny. A sad mi se jede kajgana. Hoćete moći? Stacy, nemoj sumnjati u nas. A da, ja ću spremiti kajganu s ljubavlju. To je moj tajni sastojak. Eto, bila je obična višla, a sad je već srce. Razbit ću jaje unutra. Napravila sam ukusnu i hranljivu kajganu. Stacy to voli. Bingo! Pala mi je na pamet ideja. Nikad još nisam spremala kajganu, ali sigurna sam da ću napraviti najlepšu kajganu na svetu. Ne sumnjam u sebe. Sigurno ću se snaći. Nisam uspjela da sačuvam žumance, ali tako je još bolje. Pogledajte, ispalo je mnogo lepo. Ajuj, nešto gori. Dodat ću malo mleka, to bi trebalo da pomogne. Sve je pod kontrolom, ne brini bako. Jenny ponovo želi sve nas da otruje. Dakle, ovaj glupi tigan mi ne treba. Eto, toster. Sad ću speći hleb u njemu i onda staviti jaje na njega. To je 100 puta bolje od neke tamo višle. Treba također dodati malo avokada. I već sam isekao luk. Siguran sam da će ispasti super. Izabrao sam najzreliji avokado, od kojeg ću napraviti sos guacamole. Dakle, svi sastojci su u taniru, mogu početi da mešam. Koristit ću blender. Šta je, bako? Da, znam da ste šokirane, nemojte izgubiti vilicu. Hleb je već spreman, potrebno ga je namazati u guacamole, a sad mi treba jaje. Ne želim da pravim klasično prženo jaje. To je previše dosadno za mene. Napravit ću poširano jaje. O da, najbolji sam. U mom jelu je savršeno sve. A šta ja da radim? O, tačno. Moju kajganu će sigurno spasiti kečap i sen. Eto, sad ne izgleda tako loše. Stacy će se sigurno dopasti. Ja, ovo izgleda užasno. A ovo baš slatko. Sad ću probati. Dakle, nož i viljuška mi nisu potrebni. Jesti rukama je čak zgodnije. Pa dobro. Izgleda super. Probat ću. Pa nije nešto. Pobedila je bakina kajgana. O, bako, čestitamo vam. A sad mi se jede pizza. Napravite je, molim vas. Stacy je naručila picu. Šta da smislim? Pa dobro.
Pokušat ću da poradim sa testom. Super! To liči na ligavca. Tako je lepljivo. Fuj, to mi se već ne sviđa. O, imam nekoliko ideja. Ne želim da pravim testo. To je baš dugo. Bolje da spremim picu za minut. Pravi se na tiganju i sve je mnogo jednostavno. Treba sipati ulje na tiganj. Da, ovako. Onda staviti testo. Dodati kečap i naravno povrće. Povrće daje snagu našem telu, tako da ga treba jesti češće. Slušajte baku, ona ne daje loše savjete. Dakle, dodajem sir, a zatim zatvaram poklopac i čekam. To je odvratno, bako. Imao sam bolje mišljenje o vas. Ja ću spremiti najbolje testo. Ovaj recept mi je dao poznati kuvar iz Italije. Kao što znate, tamo se pravi najbolja pizza. Treba će mi brašno, maslac, so i šećer. Sve to ću promešati. Gotovo. Pa je ličim na italijanskog šefa. U redu, stavit ću kobasicu što više. Ni sira također ne treba štediti. Odlično, sve je spremno. Može se stavljati u mikrotalasnu. Tako je. Hoću i ja kao šef da ga vrtim. Jel mi dobro ide? Ups, palo je. Pa da, malo se isprljalo, ali nije strašno, jel da? Šta da smislim? Treba razmisliti. Tačno, ima masline i kečap. Vidjela sam u filmovima da se takva pizza pravi u Italiji. Dodat ću kečap i puna maslina. Malo paprike, kobasice i umotat ću to sve. Da, imat ću zatvorenu pizzu. Ispeći ću je u tosteru, tako će biti brže. Zar to nije genijalno? To je to, može se vaditi. Joj, vruće. O da, moja italijanska pizza je spremna. Kakav divan miris. Stacy, probaj brže. Izgleda neobično. Šta je ovo? Je li to sigurno pizza? Mirisni nešto? Neću jesti. A šta je ovo? Wow, kako lepo. Sviđa mi se. Wow, ova pizza izgleda savršeno. Baš onako kako sam htjela. O da, nevjerovatne. Šef je pobedio. Čestitam, šefe. Pa i posljednja hrana koju želim su američke palačinke. O, to je veoma zanimljiv zadatak. Učesnici morate dati sve od sebe. Sad ću ispeći najbolje palačinke za svoju omiljenu unuku. O da, kako rumena. Da, baka pravi najlepše palačinke. Jenny, šta čekaš? Jao, tačno, bako. Sad ću sipati svo testo i napraviti jednu veliku palačinku. I neću zaboraviti na slatke konfete. Stacy ih obožava. Miriše odlično. Ja sam već ispekla gomilu palačinjaka. Poliću ih javorovim sirupom. Dobro, što bog kuvanja to ne vidi. To je prava noćna mora. Sad ćete vidjeti kako se prave najbolje palačinke. Očigledno samo će moje biti jestive. Dodat ću malo nutelle u testo i promešati ga. Da, moje palačinke će biti čokoladne. Preostalo ih je samo ukrasiti bobicama i preliti sirupom od jagoda. Odlično. Ni malo šećera u prahu neće škoditi. Svaka mi čast. Wow, to izgleda zaista dobro. Svaka vam čast. Ova palačinka mi deluje sumnjivo. Ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Bakine palačinke ću uvek prepoznati. Obožavam ih. Super. A šta je ovo? Opa, čokoladne palačinke. Najbolje palačinke koje sam ikad jela. Ali ipak biram bakine palačinke. Navikla sam na njih. Mogu li početi? Naravno, Bobby. Jupi, gumeni crvi. Super, obožavam ih. To je odličan ukras za tortu. Šta me tako gledaš, Angie? O, kreće krug. Okej, nadam se da ću i ja imati sreće. Samo ne to.
Mamice, to su pravi crvi. Kako su strašni. Bobby, hajde da se zamenimo. Neću moći da ih pojedem. Nema šanse. Ješćeš ono što si dobila. Kakav užas. Ne verujem da to radim. Crvi su tako gadni. Čak sam si naježila. Ne može tako, stavi još. Ajoj, zašto mi to radiš? Jadna ja. Ups, to je već previše. Pa dobro, ako hoćeš, stavljaj se. Što si tako tužna, hajde jedi. Torta sa crvima je prava noćna mora. Nadam se da spavam. Ajoj, odvratno. O Bože, osjećam kako puze u meni. Probudite me, molim vas. Prokletstvo, to je još gore nego što sam mislio. Crv, u pomoć. Da li je tačno pao? Ajoj, ušao mi je u uvo. Skloni se. Ajoj, Angie, jesi li dobro? Još me pitaš? Ma daj, nije sve tako strašno. Dobro, što ja imam bombone. O da, vidi kakva lepota. Cool. Joj, kako sam gladan. Prelepo. Baš je ukusno. Oduševljen sam. Jao, ne mogu da stanem. Poješću sve do kraja. Neverovatno. Jao, blago njemu. I meni se jedu žele bombone. Bobby, hoćeš li mi dati malo? Kako da ne? Pojela si već svoju tortu. Cicija. O, ideja. Tiho ću prići i ukrasti tortu. Šta? Lopovima je zabranjen prolaz. Bitka. Jel tako? Eto ti. Pazi se, eto ti. O ne, previše jak. Predaj se, izgubila si. To, pobjeda. Eto. O, smislila sam. Pošto toliko voliš svoju tortu? Jedi je. Baš smešno. Jupi, nova runda. Mogu li biti prvi? Idemo. Odakle su ove iskre? Šta? Ljuta paprika? Prokletstvo. Nisam to tražio. Baš smešno. Ok, sad je moj red. Nadam se da ću ja imati sreće. Da vidimo. To, žele oči. Obožavam ih. Jehu. Wow. Gledaj. Torta izgleda sjajno. Ne mogu više da čekam. Wow, to je super. Blago tebi. Pošto sam pobedio Angie, mogu uzeti pače torte. Šta? Pa ne. Imam viljušku. O, to boli. Nemoj ni misliti o tome. Sam si mi rekao da moram sama jesti svoju tortu. Super, ali jesti viljuškom je predugo. Tako je lakše, da. Neverovatno. Angie jede sa takvim zadovoljstvom, a meni ne daje. Cool. Šteta što je nisam častio. Prelepo. Jao, ostalo je samo jedno gumeno oko. Tačno, treba ga uhvatiti ustima. Biće zabavno. Joj. O, kakva sreća. Predobro je. Šta? Bobby, kako si smeo? Šta je, pojeo sam samo jedno oko. Jedi svoju tortu. Zašto si me podsjetila? Neću da jedem ove paprike. Veoma su ljute. Eto, jesi zadovoljna? Da, sad ću ti pomoći. Izvoli. Hvala, ali nije mi postalo lakše. Da li tačno moram da jedem ovu tortu? Dobro, uradit ću to brzo. Hajde, hajde, Bobby, uspećeš. Ok, pošto veruješ u mene, pokušat ću. Daću sve od sebe. Izgledaš tako smešno. Još jedno pače i taj užas će prestati. Ne, sve tek počinje. Ups, nije mi dobro. U pomoć. Jao, to više nije smešno. Požar. Angie, uradi nešto. Sad ću. Da, voda će sve ugasiti.
Dobro je. Hvala, Angie. Spasila si me. Mogu li početi? Naravno. Sreće, dođi. O ne, jesti kaktus je bolno, šta da radi? O, dok Bobby ne vidi, mogu pomeriti krug. Šta? Ne možeš tako. Okej, ipak je primetio. Znači morat ću da ukrasim tortu kaktusom. Jadna ja. Okej, na mene red. Da vidimo. Opa, huba buba, to je moja omiljena žvaka. Ovdje su svi ukusi. Ne mogu da verujem. Ajoj, kakav miris. Šta? I ja želim žvaku? Ovdje će biti zelena. A ljubičasta će joj praviti društvo. Tako je. Sljedeće će biti roze. Wow, kakva lepa torta. Slažem se. Ne mogu da odolim, moram probati jednu žvaku. Super. Angie, vidi. Oho, bravo! Da, ukrasit ću vrh srcima. Ostalo je staviti posljednje i moje remek delo će biti završeno. To konačno je mogu pojesti. Fantastično. Ne sumnjam u to. Da, to je sjajno. Najlepša torta u mom životu. Ojoj, fuj. To je nerealno ukusno. Ne mogu da stanem. Ješću je rukama, baš me briga. Da. Ja bolje da nisam vidjela to. Ružno je jesti tako. I posljednje iznenađenje, veliki balon od žvake. Gledaj. Oho, zar neće pući? Bobby, to je previše. O, tačno, imam iglice na kaktusu. Sad ću probušiti njegov balon. Da si video sebe? O ne, odvratno. Žvaka je postala lepljiva i gadna kao bale. Angie, hajde jedi onda svoj kaktus. Ups. Joj, kako ga jesti kad se tako bode? Pa smisli nešto, snađi se. U redu. O, iseći ću sve iglice. Ups, trebaju manje makaze. Ove će biti taman, da. U stvari ne, trebaju još manje. O, savršeno. Angie, hoćeš li skoro? Tek sam počela, sad čekaj. Odvedite me kući. Eto, završila sam. Hej, boli me. Jesi li završila? Pa onda jedi. O ne, ne želim. U stvari, ako ne rendam kaktus, možda neće biti tako gadan. Izgleda super. Odlično, a sad kreni. Dobro, sad ću. Pa, moglo je biti i gore. Gledajte, Angie jede kaktus. To je mnogo smešno.